poraz. Samo lekcija. Pogrešan put, 100. put, stoji prvi prava vrata, jer sam šampion neuspjeha prvaka. Tog se moramo dotaknuti, znači ti, Federer i Nadal. Da. Znači 3 velikana, ogromna, koja su gurala jedno drugog, ali ne samo u Srbiji, nego i ne samo tvoji navijači, nego mislimo da je na početku taj odnos bio dosta, rekao bi, čak toksičan. Ne toliko od strane Nadala, koliko od strane Federera, pogotovo medija. Spomenuo si to sad nedavno. Jednostavno te nisu htjeli primiti u tu savršenu priču. Bio si neko neželjeno dijete, kao Yoko Ono u Beatlesima. Da. Jesi li osjećao to ti tada? Je li te to frustriralo? Pa iskreno jeste, ne mogu da kažem da nije. I, znaš, ja sam čovjek koji ima puno mana, sigurno. I puno sam grešaka pravio, ali sam se uvijek trudio da živim kroz srce, kako da kažem, da budem sa dobrom namerom. Mislim, to što je meni neko najveći rival, što ja hoću njega pobedim, ne znači da mu želim zlo u životu, ili da ga mrzim, ili da, ne znam, nešto treće, ili kako god, da želim negde da mu nešto napravim na ovaj, na onaj način, da bi on od mene izgubio na terenu. Znači, na terenu idemo, što se kaže, viteški se borimo 1 na 1, pa ko pobedi, ali puno tu stvari ima, znaš, mislim, i koji nisu za deljenje u tom smislu, kroz koje sam ja osjećao i kroz ta rivalstva i tako dalje, i doživljavao, ali to je stvarno tako, znači, njih dvojica su već razvili rivalstvo, pre nego što sam ja došao, jer se Nadal probio pre mene, par godina pre mene. I oni su dolaze iz Švajcarske i Španije, znači zapadne sile. Prosto, koliko god mi želeli da vidimo ovaj svet, ne teniski, nego uopšte, da je demokratski, da je pacifistički, da je ovaka, ali ipak postoje, nažalost, i rasizam i postoje te, kako bih rekao, i dalje granice koje se postavljaju i u tom kontekstu. Ne mislim rasizam na mene, nego uopšte gledam, generalno posmatram društvo i politiku i sve što se dešava u svetu. I postoje ta opredeljenja i postoje pripadnosti. Ja nisam pripadao tome. Znači, i po nacionalnosti i po mnogim drugim stvarima. Jednostavno i karakterno ja sam bio mali koji je došao, koji je rekao ja ću biti broj 1. To se nije njima svidelo u momentu. Nije se svidelo uopšte što sam tu i što sam, eto, ja sad izazivam ovu dvojicu. A drugo što sam ja rekao, ok, evo ja sam sad, poštujem i cenim njih dvojicu kao što sam uvek to uradio, jednu lošu reč za njih dvojicu nisam rekao, niti ću reći, jer to je ono što ja držim do sebe, da kažem. Ali, prosto, znači, ja ću da budem bolji od njih, ja to znam. Ja nemam problem da to kažem. Ja sam to govorio. Znaš, ali ti moraš da budeš politički korektan, jer u tim atmosferama njihovim. I onda, naravno, kreće mediji prvo, pa ovi, pa sponzori, pa i onda cela ta mašinerija. I jaki sponzori korporacije koji su iza njih, iza turnira. Znaš, milion tu stvari ima. Znaš, i ti sada ideš protiv Golijata jednog i ti kao pokušavaš tu da se nekome svidiš. A iskreno, zato kažem, jeste me boli, jer sam ja, kažem, opet se trudio na toj nekoj ljudskoj relaciji, ne samo s njima, nego s ljudima
se povežem, ali jednostavno sam video da je to onako surovo takmičenje i surova borba, rat, znaš. I osvestio sam da prosto ja moram da na neki način očvrsnem u tom smislu, da se zatvorim i da idem svojim putem, ali jesam pokušavao da se malo svidim ljudima u smislu i onda sam shvatio da sam, šta ja glumim, ja ovo nisam, razumeš, mislim. Pokušavam da budem nešto što oni žele da ja sviram, da igram po njihovoj muzici, razumeš? I okej, jeste, ja priznajem da je tako, mislim, jeste bilo tako jer sam osetio ono kao ovo što se kaže neželjeno dete, tako je bilo, jer sam bio tada razmišljao, pa čekaj, zašto je sad to tako? Mislim, šta sam ja to uradio da isprovociram to? I onda me to tako povredilo, rekao, dobro, znači, ako oni misle da, možda će me prihvatiti ako se ponašam sada ovako, drugačije. I onda sam ja, razumeš me, i onda mi se i to obilo u glavu. I onda sam rekao, dobro, znaš šta, moram da jednostavno prihvatim da me neki deo populacije i te teniske i sportske i ne znam, ove neće jednostavno prihvatiti, voleti zbog mojih stavova, ponašanja i ne znam ja čega, ali ja sam svoj, barem i onda mirno spavam. Tako je. Dobro, vi ste, kasnije se to smekšalo, i vidi da ti kažem, njih dvojice, je li tako? Moj stav prema njima u tom smislu se nikad promenio nije. Ne, znači smekšalo je zato što je njihov odnos se promenio prema meni. Ja sam se uvek trudio da budem i ne samo, kako bi rekao, ja sam se ugledavao na njih i dalje. Gledam kao neke ljude koji su meni trasirali put. To Federer koji je stariji 6 godina. Jednostavno, prosto ja sam, kad sam video tu hladnoću i taj tu distancu, rekao sam, okej, nema problema i onda kada su se oni malo približili meni, onda sam ja naravno otvorio ruke i kao, okej, sad imamo, oni su se povukli, naravno, s Nadalom sam se uvek nekako bolje razumeo nego, i generacijski smo približni, da kažemo, ajde, pa možda i zbog toga. Je, ali mediji su to, na kraju su se posuli i pepelom, jer na kraju krajeva tenis je jako mjerljiv sport, jel tako? Ne možeš ignorirati nešto šta je, kako Talijani kažu, karta kanta, jeli? Ne možeš ti ništa. I okej, a kad ih sad gledaš, njih više nema na terenu, jel tako? Ne igraju. Sad iz ove perspektive, kako si vas vidio igrački? Di si mislio da dominiraš ti, da imaš bolje od njih, u čemu? Govorim, ne sad podloga, ova podloga, ona. I gdje si i u koji teritorij, ono što se kaže, nisi htio ući jer su oni bolji tu od tebe. Recimo, samo da kažem, recimo Nadal kaže, to sam pročitao. Sa Rogerom mi je bila, samo on govori Novak je najbolji. Zašto? Sa Rogerom mi je bila jasna taktika, govori. Igra na backhand i čekam priliku da go. A s Novakom govori, ne znam šta ću. Ne mogu igrati na backhand, ne mogu igrati na forehand, ne mogu igrati visoke lopte, ne mogu igrati čak ni kutove. Jer ako nije odličan udarac, otvara njemu mogućnost da mi pointira. Nego mora jednostavno najbolje po sredini, ali mora igrati na strašno vrhunskom nivou i čeka svoju šansu. Da. Gdje si ti vidio sebe u odnosu na njih? Pa, meni je drago što je Nadal tako to video i osjećao, jer je moj cilj bio i ljudi koji su oko mene da upravo takav osjećaj proizvedem u njemu i o svakom teniseru s kojim igram. U smislu toga da imam dovoljno opcija u svojoj igri i da imam što kompletniju igru što mogu. Znači, da se moja igra ne zasniva na tome na kojoj podlozi igram, nego da bude all round, što kažu Englezi, znači igra koja je primenjiva u svom, da kažemo, najboljoj verziji na svim podlogama, u svim uslovima. Za to je bilo potrebno vremena i godina da se to izgradi, čak i kada sam izašao na tur i kad sam osvojio taj prvi Grand Slam, još je nisam imao tu igru. Tu igru sam dobio 2011. Tada kada sam probio te jedna od tih najboljih sezona. Tu igru sam tada dostigao, taj stepen, taj nivo, gde sam osjećao stvarno da ne može da me probije niko, da
kako god da okreneš, imam rešenje, s kim god, kako god. I ono što sam se uvek trudio da razvijam, a to opet vraćam se na Jelenu Genčić i na Nikija takođe, mislim da su mi oni jako puno pomogli, a to je da razvijem sposobnost adaptacije, prilagođavanja. Znači da ja imam svoju igru i svoju osnovu, ali prosto moram da imam taktičke primene u zavisnosti koje preko puta mreže i na koji način ja moram da se postavim. I to je jedna od karakteristika na koju sam jako ponosan i koja je meni pomogla puno. I energije da sačuvam koliko god sam se istrošio i tako dalje, jer kada poredimo mene, Federera, Nadala, Federer je taj koji je najtalentovaniji, najlepši za gledanje, najefikasnije trošio energiju jer je tako lagano se kretao, tako elegantno, tako efikasno. Dok je Nadal drugi kontrast, druga krajnost, fizikalija, maksimum. A ja sam tu negde između, ali više prema Nadalu. Znači više klizanja, trčanja, osnovna linija bazirana i tako dalje. I tako da svako od nas je imao neke svoje karakteristike i pokušavali smo da, i nekako kako je vreme odmicalo i naša rivalstva su se dopunjavala i jačala, i to stalno govorimo nas trojica i vidim da su i oni govorili, da smo doprineli kroz ta rivalstva jedni drugima i trećima da se razvijamo u tenisere i osobe, suštinski takmičare koji smo postali. Da, sigurno. I stvarno, znači ja to bez dileme govorim, rivalstva s njih dvojicom su najviše uticala na moj razvoj, u pogotovo tom drugom delu moje karijere, od recimo 2011. pa nadalje. Ne znam koji bi momente definisao, recimo sa Nadalom kad izlaziš na Roland Garros centralnim stadion, nije ti sve jedno. Znaš, i stvarno ti to svi govore, ali to stvarno je, to je, znaš, jer tereni, percepcija igra veliku ulogu, vizualna, znaš, i recimo, na primjer, igraš turnir u, šta ja znam, Ženeva turnir, na primjer, koji je na šljaci, ali tamo je ova, kako se zove, ograda sa strane i ova iza su dosta blizu, relativno, po dimenzijama koje moraju da budu, ali ono minimalno, što se kaže. A Roland Garros je kao da izlaziš na fudbalski teren, iza osnovne linije imaš 15 metara, razumeš, da odeš do tamo, levo i desno, ovo. I on je igrao duboko u terenu, iza osnovne linije i vrteo taj top spin, razumeš, koji otskače na šljaci i prebacujete svaki put. I ti si imao osjećaj stvarno da ne možeš da ga probiješ, čoveče, šta god da uradiš. Znaš, on stiže svako ono i time što imaš vizualnu percepciju terena koji je toliko dubok sa strane i iza njega, tim više ti se otežavala ta mogućnost da napraviš viner i da uradiš, jer misliš da ti je još 3 put teže. To je meni u nogometu bilo. Jel da? Išli smo sa stadiona, sa West Hamovog stadiona. Da. Onog engleskog tipa stadiona. Da, ono usko, da. Na olimpijski stadion u Londonu koji je West Ham iznajmio na 100 godina. I ti si na istoj poziciji, ko na onom terenu. Teren je isti. Da, ali ti imaš osjećaj da nema teorije da stigneš do 16-terca, a isto je. Da, jeste. Oprosti. Ne, apsolutno, Isto je. Da, to je recimo, da kažemo, ajde tu taj moment bi izdvojio kao nešto što je onako bilo baš, kada dočekaš to da to je veliki izazov i za mene. Ja sam ja mislim i jedini igrač koji je uspeo od njega da pobedi koliko već, 3-4 puta na tom terenu. Ili sa Federerom na Wimbledonu. Ja sam s Federerom na centralnom Wimbledona imao veći uspeh, ja sam njega izgubio, ja mislim jednom, ali sam ga dobio, ne znam, 4-5 puta. Ali opet, svaki put kad sam igrao s njim na centralnom Wimbledona, to je jednostavno, znaš, kad imaš neke mečeve ili u vašem sportu neke utakmice, gde osjećaš da sve vibrira. I pre nego što si izašao na teren, u slačionici, ceo taj dan je kao nešto se posebno dešava. Kao neko vantelesno iskustvo. To od ljudi, od medija, od svega. Sve bridi. Razumeš? Jer se osjeća posebnost momenta, pogotovo ja i on smo igrali
koliko smo igrali, 3 finala Wimbledona, znaš, Federer i ja. I onda to je, znaš, s Federerom igraš na Wimbledonu najuspešniji ikada na travi, Wimbledon jednako Federer, to je uvek bilo, a Roland Garros jednako Nadal, je li tako? I onda, znaš, ja zbog Wimbledon jednako Federer, Roland Garros jednako Nadal, ja sam znao ni jedan meč ja neću imati većinu publike na mojoj strani. To je tako bilo, od početka do kraja, do zadnjeg. I to je u početku me je obaralo me. Nisam uspevao da prebrodim to, jer sam kao, borim se i sa njima i sa mnom. I ljudi kažu, Novaku treba neko da ga isprovocira da bi on izbacio najbolje iz sebe. U nekim situacijama, u nekim momentima, da, možda i to tako bilo i jeste, ali nije to ono što ja želim, kako ja kažem. Ko želi da izađe, da sad ti izađeš na Bernabeu, ti zviždi 80.000 i kao, tako ja ću sad da igram svaki meč tako. Razumeš me? Pa nije baš tako. Razumeš? Moraš se navikneš i kako se ti prilagodiš na to, zavisi zapravo ishod svega. Je, to je teško. Ajde. A reci mi sad, kad njih nema, je li otišao i dio tebe, što se kaže, ili u Sinneru, Alcarazu, vidiš dio njih dvojice ili to, ali to nije tako. Nije to to. Ne može to biti. Nije to to. Mislim, Sinner i Alcaraz su stvarno vanserijski izvanredni teniseri, nevjerovatni. Siguran sam da ćemo ih viđati u godinama koje dolaze kao nosioce sporta, tenisa, ali ne, za mene ne. Federer i Nadal su nezamenjivi i jeste dobar deo mene otišao s njima. I ja sam kako je Federer otišao i Nadal odlazio, i dalje je Nadal, nije otišao zvanično i dalje, kad je tu i dalje sam ja osjećao da sam drugačiji nego što sam danas kad je on potpuno otišao. Pa jeste, stvarno jeste. Znaš, ja mislio sam da neće biti, ali jeste. Znaš šta me interesira? Sve me interesira, naravno, ali kažu Englezi heavy lies the crown, jel tako? Teška je kruna. Nekolicini prijatelja sam rekao da dolazi. I svi mi, gore, pitaj ga, gore, jasno nam je prvi Grand Slam. Jasno nam je drugi. I treći i četvrti, recimo. Jer je najbolji igrač, jer je talentiran, je taj. Ali kako 26? Kako je moguće ostati fokusiran u tom sportu? Da ti 24 puta osvojiš to. Ja znam, i ja sam sportaš. Ja znam da te opije uspjeh i da ti želiš to ponoviti, ali jedno je, znamo, pa evo dres Luke Modrića. I njegove su riječi, ili Kukoćeve sa Jordanom, kad se stvara ta dinastija, ili kako je to, kako se popularno kaže, lakše je. Jer pa ti možeš osvojiti svjetsko prvenstvo kao nogometaša da si odigrao prosječno svjetsko prvenstvo. Ti možeš osvojiti ligu prvaka da si imao 30% utakmica slabih, čak i slabu sezonu. Ali te izvuče te tim, izvuče drugi, jedan drugoga gurate. A ovdje si samo ti i niko drugi. I stalno biti fokusiran na tom nivou. Kako može? Objasni nam to malo. Pa mislim da je to pitanje, pogotovo u današnje vreme i u posljednjih, verovatno, 10-20 godina, kada je stvarno profesionalni sport, ovih globalnih sportova koje si naveo i o kojima pričamo, u vreme koje je jednostavno tako da ti moraš da budeš maksimalno profesionalan van terena. Ne pričam, na terenu to je ono što se kaže must, to je moraš, to je nekako logično. Ali van terena, šta radiš? I to je uvek ono što mi nekako bruji ušima. I od malih nogu sam imao sreću, pričao si o sreći i slažem se s tobom. Treba čovjek imati sreću da budeš pre svega okružen sa pravim ljudima koji će da te usmere, koji će da ti pokažu, da ti ukažu i koji će da tebi dozvole da padneš, pa da naučiš, pa da imaš ljude koji će da ti ulepšaju život, ali ne olakšaju. Ulepšaju u kontekstu toga da ti
budeš sposobniji, snažniji i kompletniji kao čovek i kao, naravno, sportista. I zato mislim da je možda tajna uspeha, ne samo mog, ali prosto i vrhunskih i pogotovo individualnih sportista, u tome da ti pronađeš neku formulu koja za tebe funkcioniše, a u mom slučaju sam zbog spleta okolnosti i odrastanja i odakle i šta i sve i kako i tako dalje, ja jednostavno bio primoran da prilagodim kompletno svoj život tenisu. A kad kažem kompletno, stvarno mislim kompletno. Znači, mi pričamo o tinejdžerskom dobu, si spomenuo izlasci i tako dalje. Nema toga, nema daleko alkohol, levo, desno. Jesam ja pio alkohol, jesam ja, dešavalo se i vamo i onamo da imam neko veče, da se opustim i tako dalje. I to je normalno i treba tako da bude, u smislu da ti imaš negde da pustiš ventil, po znacima navoda. Naravno, da. Ali 95% vremena, kako ga ti provodiš? Kako ti provodiš to vreme kada si u karantinu? Kako ti provodiš vreme kada si u pripremnom periodu? Da li ti radiš stvari koje ispunjuju tvoj život i tvoju psihu i tvoje emocije dobrim vibracijama ili ne? To mislim da svaki sportista sebe treba da zapita. Šta ti radiš? Ne samo šta jedeš, piješ i tako dalje kako provodiš, nego s kim provodiš vreme, ti ljudi koji su oko tebe, koji mogu biti od familije, prijatelja, znači ljudi koje, ajde ove familije, kako ja kažem, familija je familija, ali ljudi s kojima se okružuješ, koje biraš da imaš u svom okruženju. Kakve teme ti obrađuješ s njima? Osvesti to. Znaš, meni je bilo dugo vremena nejasna jačina i snaga i moć toga i važnost toga. Da ja osvestim da teme kojima ja posvećujem svoju vitalnost, svoju životnu energiju, zapravo utiču i na moj sutrašnji nastup na terenu. Apsolutno utiču. Vesti koje ja čitam, teme koje obrađujem, da li ću pričati o ovome, onome, o politici ili ne znam ni ja čemu, ili ću pričati o nečem vedrijem ili ću ne znam ni ja. Razumeš me? Znači, mi smo svi ljudi i teško je u ovo vreme, ja kažem, mnoge stvari jesu lakše za sportiste u poslednjih možda 15 godina i šta ja znam, ali su mnogo teške mentalno i emotivno više nego za nas. Ja sam mlađi od tebe, sigurno. Ali ja sam uhvatio sigurno. Ono doba bez mobilnih i tako dalje, društvene mreže. Znaš, znači ja sebe uvatim, pa se izgubim na tim društvenim mrežama sat, dva, ne znam gde mi je glava. I onda se samo vratim u ono što se kaže u javu i kažem, čoveče, gde mi je nestalo vreme, šta sam ja uradio? 100%, ali odakle ti fokusiranost, da to toliko dugo traje? Slavene, ali to se vežba, čoveče. Pa to se vežba kao što se vežba šut ili se vežba udarac. Je, ali ima onaj paradoks. Paradoks kaže, naravno da si imao snove, ali jedan, znaš, imaš, sve danas se objasni terminima. Da. Kaže comfort zone. Nemoj biti u komfortnoj zoni, je li tako? Jer je to ne valja. A jedan od razloga zašto nešto radiš, ne jedini naravno, uz snove i ovo, je da sebi i svojima osiguraš komfortni život, je li tako? I sad kad dođeš kad dobiješ tu priliku, bježi iz njega. Nije u ludilu svoj tamo, jer ako je to je garancija pada. Da. Kako odoljeti svim tim? Pa znaš šta, mislim, ako pričamo, sad ja sam pričao generalno. Ja pričam generalno o svesnosti trenutka i svog života. Znači, u smislu koliko stvari ti svesno donosiš neke odluke ili koliko neko drugi utiče na tvoje odluke. Kogod da je u pitanju. Da li te zovu tvoji prijatelji, ajde idemo malo kafica, ovo ono, razumeš? Ili možeš to neko vreme da upotrebiš za nešto što je korisno za tebe. Pa makar spavao. I to je korisno. To je jako korisno. Znači, ne moraš sad ti da studiraš, učiš, ne znam ja šta, stalno. Ali, znači, da rasporediš svoje vreme i kažeš, ok, ako ja ne mogu da izdvojim ovo vreme, da uradim nešto što je za sebe, nego moram da idem ovamo.
Jel ja živim onako kako ja želim i kako je svrsishodno za moju profesiju i karijeru, ili živim zato što želim da pripadam tom društvu i bojim se da budem odbačen. I bojim se da mi oni sutra neće biti društvo. To je sad kad mi ja i ti pričamo o tome, možda izgleda kao neka onako lagodna tema i možda ne toliko značajna, ali jako značajna. Jer mi smo socijalna bića i mi, mislim, u sportu smo često usamljeni. U individualnom sportu. Mislim, ja nekad i kažem i zavidim fudbalerima i košarkašima na tim njihovim fantastičnim zajednicama koje imaju i prijateljstvima. Mislim, hvala Bogu, imam ja toga, hoću kažem, nije da ne, ali i to je lepota tog timskog sporta, znaš. Ali isto to može da te odvuče, jer ako oni nisu spremni da žive na određeni način na koji ti možeš i osjećaš da treba, ali ne radiš zato što jebi ga, ne radi većina, pa ako je većina takva, onda ću i ja. Sad, to je već malo i psihologija i filozofija i tako dalje. A ovo drugo što si me pitao vezano za kako naći novu motivaciju ako si već nešto ostvario pa nastaviti dalje. Pa prevashodno za mene je to ljubav i strast prema sportu. Znači ja volim tenis zato što volim tenis. Volim da držim reket i da se igram. To je i dalje je taj dečak u meni koji se zaljubio u tenis. I dalje to osjećam, tu vezu. A drugo, da nemam strast i želju za takmičenjem, ja ne bi igrao profesionalno, nego bi nastavio da se bavim ovako. Ali i dalje osjećam tu strast, i dalje me izluđuje kad me neko pobedi, i dalje ja hoću nekoga da nadmudrim na terenu i da uradim šta god mogu sa reketom u rukama da pobedim taj meč, što i dalje u meni govori da je vatra u meni i dalje. Taj plamen gori. I naravno onda imaš, znači ako imaš svrhu koja po meni mora da dođe iz neke emocije, mora da dođe iz nekog dubine neke, onda posle toga sebe zapitaš da li imaš neke jasne vizije, to jest ciljeve, jer ciljevi su važni. Važni su snovi koji te pokreću u nekom opštem planu, ali su važni na nekom kratkoročnom planu takođe i ciljevi, kad pričamo o nedeljama, mesecima ili godinama, da znaš za ovu sezonu, vidi, jer onda imaš jasnoću, budiš se ujutro i kažeš ok, moj cilj je doći do ovde, uraditi, ja sam sad, ne znam, ovde, početna tačka, šta ja mogu da uradim da bi ja došao do ovde na najbolji mogući način u željenom periodu, kada god, znači da ne znam, da sam na svom vrhuncu, da igram za mene, ne znam, na Grand Slamove, tad i tako da dam sebi najveću šansu da budem to što želim da budem. Znaš, to su stvari to je neki proces mentalni kroz koji mislim barem osjećam da ja prolazim i mi pomaže da onda budem u miru sa svojim nekim odlukama, a ono od početka razgovora, balans, to je možda malo još opširnija priča koja je za neki drugi put. A rekao si ipak da jednom, to je bilo 2016. godine, nakon da si od 2014. do 2016. možda igrao najbolji tenis, jer si osvojio 6 Grand Slamova, to je strava rapsodija, jeli? I 2016. prvi put osvajaš Roland Garros i tad si rekao da si izgubio taj na trenutak, taj svoj energiju, motiv i da si pitao šta sad? Šta se dogodilo i kako si ga vratio nazad? Wimbledon, nakon osvajanja Roland Garrosa, Wimbledon je došao opet nedugo posle, par sedmica posle. I to je i blagoslov i kletva tenisa. Je da ti imaš uvek novu veliku šansu jako brzo, ali i samim tim što tako nešto veliko dolazi odmah iza ugla, ti je kletva jer na neki način ne možeš da proslaviš ovo što si uradio, čoveče, znaš, svojio sam Grand Slam i imam sva 4, i da, znaš, meni su čak i ljudi rekli, ako hoćeš da preskočiš Wimbledon i da ne igraš ništa do kraja sezone i to je u redu, kao ovo što si postavio i treba da, znaš, ali ne može, kako Wimbledon da preskočim, razumeš me, znaš, to je jednostavno, znaš, uvek se pitaš da li je to, da li će biti šanse više za Wimbledon, ne znaš da ti je posljednji, da li je i tako dalje. Mislim, to su neke stvari koje se vrzmaju stalno po glavi sportista. I ja sam igrao treće kolo, teren 1, prekid 3 prekida od kiša. Imao sam nezgodno protivnika Sam Querrey, on je jak brz servis Amerikanac.
uvijek nezgoda na travi i tako dalje i on dobije prvi set, dobije 2 seta. I prvi preki je bio tamo negdje sredinom drugog, pa dolazi mi tim dok smo čekali za kišu, toj maloj sobi znaš, ja nešto s njima pričam, malo ovo ono, isfrustriran kako igram, levo desno, ovo ono, malo istezanje, levo desno, ok, ajde plan, idemo dalje, vratim se, ja dobijem treći i u naletu sam. Znaš, i počeo bolje se osjećam, igram levo desno. I tu sve na ivici da ga breaknem u četvrtom i nekako ne uspevam da probijem led. I kiša. I dolazi tim i ja kažem kako su oni ušli, ja kažem molim vas momci, ako možete da me pustite samog. Pa jel treba ovo? Rekao ne treba ništa. Samo mi treba mir, treba mi da gledam u zid. Bio televizor da se upale drugi, nema ništa, mislim, pa da nemam šta gledam, nemam šta, ne želim ništa. Ja sam samo u tom trenutku, prvi put mi se desilo to u životu. Samo sam ostavio sam torbe, bio je onaj, nije bilo ni stolice, nego je bio onaj masterski onaj sto. Čak nisam podigao ni naslon ni ništa, nego samo sam legao ovako, gledao sam u plafon, u zid, tako jedno 20 minuta, pola sata. Pomerio se nisam. I ono mišići se hlade, zatežu se, obično se istegneš. Ništa nisam hteo da uradim. Ja jednostavno, u tom trenutku sam ja doživio taj jednostavno, tu prazninu. Ono kao, i onda sam izgubio meč kad sam se vratio. Jednostavno osjetio sam ono kao, šta je ovo, šta, znaš, ne znam. Kako da identifikujem to. Znaš, i tako da, ali opet sve ono kao što sam objašnjavao za onaj moment osvajanja prvog Grand Slema, pa sam osjetio prvi put šta to znači biti branilac titule šampiona Grand Slema. Tako je nešto što sam sada otključao, što nikad nisam imao ranije, tu neku novu emociju, nove osjećaj kao, sada sam postavio istoriju, postigao sam manje više sve što se može postići i ajmo šta sad. I onda sam praktično morao da prođem kroz neku tranziciju u sebi, prosto da malo, kako da kažem, poradim na svemu tome, da bi se ponovo vratio i da kažemo, ajde, možda i taj celokupni proces je trajao, boga mi, od kraja 16. do sredine 18. Ja jesam, ali sam igrao, tu sam se bio i povredio, imao sam tu povredu lakta, zbog koje sam odmarao 6 meseci, imao operaciju i tako dalje. I onda sam imao poteškoća, promenio mi se servis zbog tog povrede, pa sam pao izvan 20 na svetu i teo da ostavim tenis 2018. U martu sam izgubio prvo kolo Majamija, rekao sam ne mogu jednostavno, moram se sklonim negde i tako dalje. Onda sam otišao sa porodicom, bili smo na Dominikani kod prijatelja naših, je bio neki teniski teren, oni su krenuli da igraju tako posle ne znam koliko dana, pauze, nisam teo se približavam terenu, niti više da igram sa tenisom. I onda ona, žena moja igrala je i ja malo kao gledam sad, ne znam, igra sa sinom. I ja kao mogu da, ona kaže ne, ja i Stefan sad, pa ti na kraju. Čekaj u redu. Ja rekao, dobro. I oni završe i ja onda na kraju, i ja sin malo ostao sa mnom, ja igrao i ja onda rekao, idite vi, ja ću malo da sam. I ja uzem korpu i bos onako u kupaćima onim i krenem da serviram, znaš. I jedna, druga, peta i ostanem 2 sata. Sam nemam pojma i vrati se polako to. I onda sa tog 20 kojeg mesta na prvo mesto do kraja godine, stvarno to je bio verovatno najveći povratak moj ikada. I tako da svaka faza ima svoje zašto, samo trebaš nekako da daš, to je moja neka lekcija života, da daš priliku i životu i Bogu da ti uredi stvari, da ponekad je bolje pustiti pa onda dobiti. Da, bravo. Kažeš da je, malo prije si rekao, to prokletstvo prvog, taj osjećaj kad osvojiš Grand Slam po prvi put i onda sljedeći put si ti lovina, ono što se kaže, kojeg svi žele. Kažeš da je tenis mentalni sport. Ako kažeš da jednostavno u svakom meču da prolaziš kroz oscilacije, turbulencije, frustracije,
psihičke i fizičke. Da. I govori da one stvaraju strahove i sumnje. U svakom meču. I da jednostavno moraš se makniti odatle, misliti na nešto lijepo i pobjeći. Isto tako kažeš da je optimalno stanje u kojem bi svaki tenisač trebao biti je sada. Da. Ne razmišljati o onome što se dogodilo ili što će se dogoditi. Upravo. A to su i neke životne, pa i život je takav. I Lennon je rekao da ljudi provode život analizirajući prošlost i planirajući budućnost. To je isto ovo što si ti rekao, to je isto teniski meč. Ali kako? Ok, sada imaš iskustvo i sve to. Kako si napravio, kako si došao do te razine da si se u stanju resetirati u meču, gdje je puls 200, gdje je adrenalin, sve skupa, pritisak, resetirati i ignorirati nešto što se dogodilo prije 30 sekundi ili minut? Uvijek se vratim na jednu interesantnu priču mog prijatelja koji je išao, on ide u jedan budistički zen hram, on je u Francuskoj i taj jedan njegov duhovni učitelj se nalazi u planinama francuskim i on odlazi da ga posećuje i od njega radi i tako povremeno provodi dane tamo i tako dalje, odlazi malo da se izoluje, da sredi misli i tako dalje. I onda prvih nekoliko puta kako je odlazio tamo, primetio je koliko je taj duhovni učitelj smiren, koliko ga ništa ne remeti, kako ne reaguje ni na šta i tako dalje. I ne samo tamo, nego kada odu u grad, kada su gužvi, kada neke svakodnevne stvari doživljava, pošto su oni između ostalog i prijatelji i ostalo. I onda ga on jednom prilikom pitao, dobro, evo, hoćeš da mi kažeš, mislim, šta je to nešto što ti radiš ili kako je moguće da ti ne reaguješ ni na šta, čoveče. Znači, da te ništa baš ne poremeti, znaš, ljudi ti udaraju u prozor, u gužvi, tamo u autu, sviraju ti, hoće ti slome staklo, ti se, ništa, sve u redu. Miran, smiren, spokojan. Kako je moguće da ti nemaš te negativne misli? On je rekao, prijatelju, grešiš. Ja te negativne misli imam i tekako i verovatno više nego što ih ti imaš. Ali razlika između tebe i mene je što ja u njima ostanem manje od sekunde. I onda vratim se nazad. I taj trening koji sam ja uradio, to jest on, mi daje beneficije toga da ja mogu i omogućava, daje mi alatke, tako da kažem, da ja mogu da se vratim instantno u to neko optimalno stanje, smireno stanje. A ti ostaješ u tome. A neki ljudi ostaju u tome ceo život. Da. U nekoj emociji tuge, besa, ljutnje, čega god. Razlog zašto sam sad ovo ispričao je zato što volim da se vratim na to i da pomislim u stvari koliko je život u stvari trenutak. Život je sada i ovde. Prošlost je nešto što se već desilo, a budućnost će tek da se desi. A Lennon je bio u pravu, jer stvarno ljudi, svi mi, uključujući i mene, konstantno šetamo između prošlosti i budućnosti i na terenu se to još izraženije osjeća. Znači, za mene, ja razmišljam o tome šta sam možda mogao da uradim u onom prethodnom poenu, gemu, setu i šta ja znam, ili se stvara anksioznost na neki način i strah od nepredviđenog narednog trenutka, da li će ovako ili onako, ili će da poduva vetar na ovu, na onu stranu, ili će ne znam ni ja šta da se desi. Znaš. I ja sam se trudio stvarno da kroz neko svoje iskustvo životno i karijerno se trudim da budem što više prisutan ovde i sada. I taj mentalitet koji sam nasledio od Jelene i Nikija i naravno roditelja od početka, pa sve ljude koje sam upoznao i sa kojima sam radio i od kojih sam učio, sve mi je to pomoglo da mi nekako omogući i pomogne da ja nekako uobličim sebe i svoj karakter i svoju ličnost.
I ima stvari koje ja radim od tog svesnog disanja, od molitva, od prosto vizualizacije, od tih nekih stvari, tehnika, tako da ih nazovem, koje su sve dobre, ali neće baš svaki put da ti pomognu, kako da kažem. Jer život je više od toga. Ti ne možeš da živiš, po znacima navoda, sve je to relativno, naopako, i onda dođeš na teren i onda kao, Gospode, pomozi. Tako je, znaš, i onda, znaš, jako je važno da se sve uzme u obzir, jer sve je važno. Šta je najvažnije? Ne znam, sve je važno. Kada razmišljaš kako živiš, sve je važno, kako spavaš, kako sve, apsolutno. Jer se sve odražava na to kako se ti osjećaš, ko si ti kao čovek, i onda to sutra ti ili pomogne ili odmogne na tvom borilištu. Istina, je. Znaš, tako da u tom kontekstu ja mislim da to je nešto što, barem osvešćivanje toga je meni pomoglo, da uvek govorim da je 50% pobede ostvareno pre nego što zakoračiš na teren. 50% barem. Jer ti kako odradiš tu pripremu, i mentalnu, i fizičku, i emotivnu, i taktičku, i tehničku, i kako god da okreneš, se odražava posle na onu tvoju percepciju Wembleya ili onoga što si rekao na West Hamu, da li će to da te pojede ili ćeš ti da kažeš, čekaj, vidi ovo stvarno ovako, ali ajde ja ću sad da se prilagodim ovome, jeste novonastala situacija, jeste nešto na što se nisam pripremao, ali ću da se prilagodim brzo. Da, šta god da je. Kao umijeće ratovanja. Umijeće ratovanja, kaže da je rat dobijen prije nego što počne. Upravo. I dokaz tome, kad ti kažeš, znači tvoje su riječi, tenis je mentalni sport, svako je spreman, svako udara forehand i backhand, ima puno igrača koji na treninzima igraju fenomenalno, i sami objasni taj podatak. Ja ga ne mogu procesuirati. I objasni mi, molim te, pročitao sam, i to je istina, to je podatak, da je postotak osvojenih poena u karijeri, do duše, na početku se nije dobijalo, tako, ok. Tebe, Nadala i Federera je 54, odnosno 55%. Da. Ja bih rekao 70. Jeste. Kako je to? Jeste. Pa to je interesantno. Pa, mislim, na kraju kada podvučeš crtu i kada vidiš stvarno što ovaj podatak potvrđuje, šta razlikuje vrhunske, legendarne šampione i one koji su šampioni, i one koji su izvrsni igrači, i one koji su, da kažemo, znači ima tu različitih kategorija, a ja kažemo sve ostale i ove legendarne šampione, je upravo to da ti u veoma, da kažemo, prostom objašnjenju pobediš jedan poen više od onoga. Da ubaciš jednu lopticu više od onoga. Da napraviš jedan bolji potez od onoga. Jedan. Ne mora 6, ne mora 100. Jedan je dovoljno. Ali kako? Na koji način? To je sad već jedna, kako ja kažem, jedna šira priča koja se prostire jako široko i dugačko, ali suština je ta da ti najviše treba da radiš na svojim slabostima i prednostima, a ne na tome kako ću ja nekoga da pobedim. Naravno, ti hoćeš da razmišljaš o tome, prilagodiš svoju igru, vidiš koje su mu mane njemu ili kako god, ili nekom timu ili šta. Ali primarno si ti kao teniser, kao čovek i sve ono što, jer ti kada izađeš na meč. I Nadal i Federer su također pričali o tome, Nadal više puta, da on osjeća kada izađe na teren, a ja sam pričao dosta o tome, da smo mi već više od pola mečeva pobedili, a nismo ni krenuli prvi udarac da igramo. Jer ti vidiš to u očima svog protivnika. Ti vidiš način na koji hodaju, kako su izašli pred 20 kusur hiljada i kako, razumeš, podnose sve to kada
recimo ono što je jako frustrirajuće za veliku većinu igrača je kad krene da se očitava tvoj ceo rezime i biografija na terenu. A to je u tenisu, kako bi rekao, kultura. Da kada se, osim na Wimbledonu tu ne rade, ali na ovim ostalim velikim Grand Slamovima i ovim turnirima, kada izađeš na teren, pre nego što izađeš, oni najave neki deo teo i onda kad se na terenu, onda kreće, osvojio je to toliko puta, ovoliko puta, i onda kako oni to pričaju, tako osjećaš energiju publike, ono kao u boksu, ono, in the right corner. Znaš, diže se, ono, na elektrisanje je. I onda ti sad zamisli kako je njemu, koji sad sve to sluša i treba da se zagreje, trese mu se ruka. Razumeš? I to je taj moment gde ti to iskoristiš, shvataš, i to je ono s čim sam ja se godinama morao da se borim, da se naviknem na to kada su očitavali Federera i Nadala kad se igrao s njima, oni su bili ti, shvataš me. Ja sam, hvala Bogu, sada i u toj poziciji da je obrnuto, ali to su ti momenti gde prosto sve je važno kad kažem. Važno je da razumeš stadion, važno je da razumeš pravac vetra, važno je da razumeš mirise, važno je da razumeš gde sediš, važno je da razumeš gde ti je tim, važno je... Sve je to važno, ne možeš ono kao pao sa nebesa, ono kao sad ću s Marsa da vidim da se snađem. Ima nekih nepredviđenih situacija na koje ti moraš da se prilagodiš, ali ti moraš budeš spreman, čoveče, to je tvoj posao, pa ne dođe čovek u kancelariju na prezentaciju neku, ono kao, aj sad ću da vidim o čemu ću da pričam. Ne, moraš, imaš neku osnovu koja je tvoja matrica, koja je pripremljena sa tobom, sa svojim timom, dođe neko, predstaviš mu to na ekranu, pa kreneš u neki razgovor spontaniji posle. Ali to tako ide, to je tako i u sportu. Znači, ti pripremiš taktiku, tehniku, svoju doradiš, šrafove zategneš, pa onda izađeš, pa onda se prilagođavaš tim stvarima. Ali ti u svojoj glavi već imaš, što se kaže, u notesu. Aha, znači Roland Garros, dobro, ako igramo u ovo vreme, sunce mi je na nebu u ovom položaju, ako ja bacim lopticu, mi to je, uvek volimo kažemo, od 24, kao sat, od 1 do 12, pa je bacam na 1, 2, 3, 4, 5, iza sebe glave na 9 sati ili koliko god. Ja ako je bacim na 1, ide mi pola sunca u oči ili mi ide celo. Ali ako bacim na desno, onda sam čist i mogu da vidim s ove strane, igram protiv vetra, igram protiv njega koji je levoruk, ali ako bacim desno, to automatski znači da će on da krene na desnu stranu zato što odavde nemam ugao da idem na centar, nego moram da idem slice, on mi čita taj servis, odigrava najverovatnije cross. Znači ti imaš predviđen čitam scenariju u glavi i poen, ako ovo uradiš ili ovo da baciš ili ovo uradiš. Znači ti prosto, kako da ti kažem, ponekad poludiš od svih tih informacija, razumeš me, ali prosto ti kao individualni sportista to moraš da imaš u glavi. Jer, barem ja, možda drugi ne, ali ja osjećam da ja moram da imam predviđene scenarije u glavi pa da vidimo šta će da bude. Kao trenera me zanima tempiranje forme. Kako možeš tempirati formu u tenisu, a da ne pati rezultat? Pričao si malo prije o ovim olimpijskim sportovima i tamo mi je jasno, svako 2 godine ili par puta godišnje je nešto. Ti ovdje, to je bliže nogometu. Ti moraš biti u formi svaki tjedan. I u nogometu je jasno i u timskim sportovima. Timska forma je zbroj pojedinačnih formi, je li tako? I što je više igrača u formi, bolje će se igrati, raste samopouzdanje, samim tim trebali bi i ovi rezultati. I ovi koji nisu u formi će uhvatiti formu. I ti ako želiš nekoga ćeš nagaziti pa ga odmoriti, neko će ga zmijeniti. Ali kako ti? Tempirati kad je u siječnju, kad je u 1. mjesec Australija, 5. je Pariz, 7. je Wimbledon, 9. je i između je brdo masu važnih turnira. Pa možeš, imaš načina, znaš, mislim, to je karakteristično za naš sport, takav je raspored i ti moraš da se onda prilagodiš tome. Mislim, u suštini, kada si većinu tvoje karijere, kad si mlad, prosto svaki turnir je važan, ali najvažniji su ovi, to se zna. Sad, nije za svakog tako. Mnogi kažu najvažniji su Grand Slamovi, Grand Slamovi su za njih snovi.
ali oni u realnosti ne žive i ne prilagođavaju svoju igru, trening i raspored turnira tako da odigraju najbolje na turnirima Grand Slamova, to jest da budu najsvežiji za te turnire. To ne rade. Velika većina to ne radi. Ne radi. Jednostavno, zašto? Zato što jednostavno je tako. Oni možda ne veruju dovoljno u sebe da mogu da tu prođu daleko u Grand Slamu, pa će onda ove manje turnire nedelju dana uoči i tako dalje, da tu gledaju da uvate koji poen, pa znaš, jednostavno nije za svakoga da bude na prestolu, kako da ti kažem, na vrhu, razumeš, i da se takmiči za najveće odličje. To je u redu. Znaš, ali prosto postoje načini. Meni je recimo Federer pomogao dosta u tome. Ne direktno, nego indirektno. Znači, ja sam njega gledao kako on svoj raspored pravi i dosta sam učio od njega u tom smislu. I pomoglo mi je da znam kako da natempiram formu, kako da uzmem pauzu kada možda mi se ne uzima, a treba da je uzmem. Pravio sam ja greške i nisam uzimao pauze kad sam trebao, ali sam dosta veliku većinu puta u svojoj karijeri pravio ispravne odluke, koje su mi i na kraju dozvolile da osvojim toliko Grand Slamova i napravim to što sam napravio. Tako da mislim da treba uvek biti otvorenog uma i gledati, jer ne znaš od koga možeš uvek nešto da pokupiš. Ivan Ljubičić, na primjer, je delio sa mnom trenera Ricarda Piatija kad sam ja bio mlad, dosta 17-18 godina, i Ivan mi je pomogao recimo puno ne samo oko igre, nego mi je pomogao oko nekih detalja koji su za nas izuzetno bitni, krucijalni. Na primjer, žice koje da koristim. Koji šablon žica, znači imamo one uspravne i one poprečne, koji jer tada sam znaš, da li da ostajem s ovim reketom, ne, da li da koristim ove žice, sintetiku ili ove crevo ili da mešam, ili na milion tu detalja ima i kombinacija. I onda sam njega slušao. Zašto? Zato što je on treći na svetu čovek, razumeš, u vrhu, ako neko zna, zna on. Znači, i ja mu verujem. I prosto ja sam s njim, delio trenera, trenirali smo često, putovali. I on je, zahvalan sam mu što je bio toliko otvoren prema meni da podeli te informacije. Jer nije morao. Realno, nije morao. I velika većina ne deli zato što, jebi ga, konkurencija smo. Shvataš me, rivali smo, ne naš. Mlad si ti, ali sutra si ti, meni tu otimamo se oko hrane. Razumeš? Tako da u tom smislu treba samo biti otvoren i radoznao i pitati pitanja koja su neugodna, ali kako da znaš ako ne pitaš? Znaš, ja sam se stvarno uvek trudio i sad kada vratim filme i malo sramota kako sam, ne znam, Goranu prišao, evo ti bonžita, mislim, ili šta ja znam, ali bolje da ako ko pita, ne skita, razumeš? I bolje da pitam i da saznam, pa makar se osramotio, ali ću dobiti neki odgovor, pa makar i najobičniji. Recimo, još dva pitanja ćemo, ajde. Ti si građanin svijeta, je li ponosni Srbin crnogorskih i hrvatskih korijena. Je li misliš da ljudi s ovih područja imaju nešto posebno? I ako misliš tako, šta je to? Je li mi to utvaramo? Je li da smo mi to? Da smo mi ti? Ja stvarno čvrsto verujem da jesmo. A šta? Pa, za mnogo što smo mi posebni. Realno, pa evo, pogledajte kroz istoriju kakve umove je proizvelo ovo područje. I u sferi nauke, i u sferi istorije, književnosti, sporta, mislim, umetnosti. Mislim, mi svi pričamo o tome, ali to stvarno jeste tako. Možda ne količinski kao što je, na primjer, Kina za IT sektor u Silicijunskoj dolini, ali realno ima puno naših ljudi koji su tamo uspeli da se domognu ogromnih visina zbog svojih gena inženjerskih od, recimo, Nikole Tesle, i zbog tih gena i sposobnosti snalaženja u svetu i svoje intelekta su se probili u svetu, recimo u toj sferi, ali proporcionalno, pa nas ima puno.
kažem proporcionalno, koliko nas ima stanovništvo u poređenju sa, ne znam, Kinezima ili ovim ili onim koji imaju milijarde. Tako da u tom kontekstu ja stvarno mislim da to nije neka stigma i da to nije nešto, kako bi rekao, nešto što smo mi umislili. Stvarno jeste tako. I ja sam ponosan na to. Ja stvarno jesam ponosan na to. To nam daje samopouzdanje da stvarno kada odeš u svet da ti možeš da se snađeš. Ja znam, Bogu hvala, imam neko bogato životno iskustvo pa sam upoznao ljude iz različitih sfera. Da. I ljude koji se bave, ne znam, od ugostiteljstva, hotelijerstva, nekim drugim možda nekretninama u svetu, neki naši ljudi koje sam upoznao ovih 20 i kusur godina, koji su ispričali neke svoje priče i ti onda shvatiš, čoveče, kako ste vi, evo ne znam, ode sa $100, $200 u džepu i kao ode u Ameriku, na foru se uvukao i on sad treba da napravi neki svoj život i onda čovjek napravi imperiju, ne znam, restorana, hotela i svega i postane multimilioner i tako dalje. Mislim, to su priče koje su stvarno inspirativne i međutim, jednu stvar koju moram da kažem koja je negativna, verovatno za sve nas ovde u regionu, i koja mislim da nam stvara ogroman problem, ali ne mislim da je to toliko teško da se okrene, je to što smo razjedinjeni do momenta kada je kap prelila punu čašu. Kada gori, onda smo tu. Ali zašto samo kad gori, čoveče? Zašto ne bismo mogli da budemo konstruktivniji jedni sa drugima? Pa čoveče, pa ne trebamo u svojoj kući da se bijemo, ako već imamo po svetu bitke koje bijemo tamo da se dokazujemo i tako dalje, pa ovde treba valjda da budemo, mislim, ja razumem sad da ne ulazimo u te bolne teme ratova i svega, to su ožiljci, ja razumem, svaka strana ima svoju priču i svoje gubitke i to je jako teško i sport je jedna od sfera i grana društva koja šalje tu poruku, da kažemo, jedinstva i normalizacije. Pomaže da zacijeli, da. Ali ko je osjetio to na sebi... Ne može da se to, kako ja kažem, zaboravi. I ne trebaju ljudi da se pitaju, kao zaboravi. Ne možeš da zaboraviš. I neki ljudi ne mogu pređu preko stvari. Ja razumem i poštujem. Ali ajde barem da nešto najosnovnije pokušamo, susedski što se kaže, da trgovina, neke stvari, da pomognemo jedni drugima da živimo barem normalnije i bolje živote jedni s drugima. Jer Srbiji je Hrvatska prvi komšija i obratno. Bosna, Hercegovina, Makedonija. Znači, ne može da bude Španija. Ne može da bude... Razumeš me? I u tom smislu mi je samo, malo taj gorak, onako, ukus u ustima i utisak to što smo tako razjedinjeni, toliko, ne znam, jednostavno našpanovani na neku frekvencu koja i dalje, i samo radimo kontra sebe, kontra. Pa čak i ne između zemalja, nego unutar zemalja. Pa evo u Srbiji ja gledam, mislim, šta radimo jedni drugima unutar. Znaš, ja ne verujem da je nešto previše različito i u Hrvatskoj ili ne znam gde. Znači, dosta ima tog razdora iznutra. Znaš, ali opet i razumem zašto, jer mnogo je ovaj region propatio u posljednjih ne samo 100 godina, nego i kroz istoriju. Mislim, ti kada vidiš i neku istoriju unazad 1000-2000 godina, pa Osmanlijsko carstvo i kogod je hteo da osvaja Evropu ili iz Evrope Aziju, morao je prolazi kroz odavde. I onda mi smo jako ponosni ljudi ovde koji živimo na ovom području i ja sam ponosan što se držimo čvrsto u smislu, ne damo na sebe, ali eto, samo taj moment, mislim da bi svi kolektivno bolje i lagodnije živeli kada bi malo samo popustili u smislu, ajde barem da ulepšamo i olakšamo malo život jedni drugima. To je sve. Ne mora sad to da bude ne znam ni ja šta. Super, Novać. Super. Još jedno, znači, ovo je emisija za djecu. Veliki si humanitarac,
supruga Jelena vodi zakladu kroz koju pokušavate i u sportu djeci, a i roditeljima kroz razne radionice dati savjete poučen iskustvom tvojih roditelja, da im približite kako se ponašati u snovima, planiranjima, planovima, očekivanjima i sve tome. Sve sam pitao, pa ću pitati tebe. Kako vidiš odnos talenta i rada za postati vrhunski sportaš? Procentualno želiš da ti kažem? Ovako? Samo da koliko da ti možda procena pomognem. talenta, koliko rada? Naravno da ne možeš ništa ni samo s talentom, niti samo s radom. Ali meni se čini da kako je rad prije je rad bio podcijenjen. Dobro. Sad mi se čini da govorimo o vrhunskom sportu, dobro, da je talenat malo podcijenjen. Jer je misao u cijelom društvu da svi mogu sve. Istina. Ne mogu svi sve. Ja ne govorim to negativno, nego zašto forsirati nešto kad si ti možda za nešto drugo? Za tvoje dobro je to. Se 100%. Ne samo traume, frustracije. Dakle ti, pa danas je došlo dotle da se kaže da je Ronaldo, da je on do ovoga došao radom, da on nema neki talent. Kako nema? Ne da ga ima. Tako, kako taj odnos gledaš? Recimo, kaže za tebe Ivanišević. Da. Govori da nije u životu vidio igrača koji nakon 2 ili 3 mjeseca pauze dođe na teren i nakon 3 minute ima nevjerojatan osjećaj za prostor, za lopticu, za teren, za vrijeme, za sve. To je čisti talenat. Pa jeste. Ja se slažem sa tvojom konstatacijom. I upravo si skroz da je toliko sada se forsira i da kažemo tempira taj rad u društvu, rad, što je apsolutno nesumnjivo da ne može da izostane i mora da se radi da bi se dostigle visine u bilo čemu, u vrhunskom sportu, pogotovo to je naša tema. Ali talenat je nešto što je, kako bih rekao, ako je rad zamenio ono što je nekada bilo za talenat, ako je talenat većina bilo nekad, sad ako je rad većina, ovo je osnova. Ako hoćemo. Ali talenat je nešto što prosto je Božji dar, je nešto što se javi možda kroz detinjstvo, kroz odrastanje na neki način, kroz društvo. Pa, svi mi, dobra stvar je da kažemo ovde u zemljama regiona je što se deca oprobavaju u različitim sportovima. Mi smo i Hrvatska i Srbija su zemlje ekipnih timskih sportova. Mi smo isto košarka i tako dalje, vaterpolo, odbojka i ostalo, rukomet i to i fudbal. I tenis nema kulturu, nema istoriju kod nas, nema tu težinu. U Hrvatskoj ima više. A kod nas te tradicije nema toliko. Ali prosto ti igraš različite sportove, oni koji su ti dostupni, koje za svakoga je različite su mogućnosti, i onda ti otkriješ sa svojim roditeljima, s nekim trenerom, neko se pojavi ko kaže ovo dete za ovaj sport ili za ovu umetnost ili za ovo ima dar, ima taj talent, ima nešto, ima neki potencijal. I za to se uhvatiš. Tako je. Razumeš, radom ima i primjera oni koji su imali manjak talenta, ali su nadoknadili neverovatnim radom i posvećenošću, pa su došli do velikih visina. Ima. Nije ništa isključivo. Ali, da se razumemo, ja se slažem s tobom, talenat je presudan i talenat je ono što i na neki način daje lepotu tog nastupa, tog performansa, tog sportiste. Zato ljudi, na primjer, u našem sportu Federera, koji je, da kažemo, za mnoge oličenje tenisa u tom smislu, jer on je elegancija. Ta elegancija, taj stil, ta lakoća igre, kretnje, svega, izvođenja udaraca, stvarno jeste. Stvarno perfekcija. Znaš, i to je ono što, još je to sve nadogradio time što je jedan od najuspešnijih u istoriji i stvarno napravio čovjek nešto neverovatno u svojoj karijeri. Znači, savršenstvo u tom kontekstu. Ali talenat je mora, tu postoji, apsolutno. U kojoj meri
obično ljudi sada to poređenjem rešavaju i dolaze do tih nekih evaluacija. Novak je manje talentovan od Federera, razumeš, znači Novak nema talent. Pa nema, nego ima ga manje, očigledno. Ali ja imam talent koji je za mene svojstven i za mene upotrebljiv i meni dao mojoj igri, mojoj karijeri ono što je potrebno, a njegov za njegovu. Znači, svako ima nešto svoje što nosi kroz život. Hvala Bogu, pa su raznovrsne naše igre i sportovi, pa možeš da imaš talent za različite stvari. Bravo, Novače. Što reći nego hvala ti. Hvala tebi, Slav. Hvala ti. Uživao sam i siguran sam da će se svidjeti naši gledatelji. Hvala vam puno još jednom. Da. Hvala puno. Hvala ti. Nikad poraz, samo lekcija. Pogrešan put, 100. put, stoji prvi prava vrata, jer sam šampion neuspjeha prvaka.